Na početku klipa pozdravio bih ljude koji su prvi komentarisali prethodni video, a to su Basta, Respektor 335, Vasilije Petrović, Šope Petrović i Edin 21. Ukoliko vi želite dobijete pozdrav, ostavite komentar u prvih 5 i dobit ćete u sljedećem klipu pozdrav. Everybody get your fucking hands up. I pozdrav svima, Zlabo snima i dobrodošli u novi klip na kanalu Zlabo i ljudi. Današnji gost je La Manjane. Pozdrav svima! Da li si spreman po razredu da te pošurim? Danas snimamo nešto, ovo nisam sad snimao na kanalu. Ja se izvinjavam. Malo je bolestan, ali sad će ga izleći ovo. Braćo moja, danas snimamo jedan veoma ozbiljan klip. Bronhitis, ne bra, bronhitis. Ima neku upalu mozga, nešto, vidite kako je tu Kia, gotovi. Rip su još malo, ali nema veze da mi snimamo klip, a posle neka rip. Bacam rime, vi kak je rime, brati. Danas, ljudi moji, vidite ovaj lukac. Imamo tu neki lukac, išli smo sad, nećemo kažemo do koje radnje, kupili smo neki luk. Luk ono ko jabuka, brate. Jabučanac pravi. Pravi jabučanac pravi, brate. Ajde da ne dužimo mnogo, te nećemo mnogo dužimo, ljudi, zato što danas, prva runda, jeste. Brate, sečemo luka sa noževima. Tako je, u prvoj rundi sečemo luk noževima i vidjet ćemo, ljudi, ko će prvi da zaplače. Ljudi moji, danas, u prvoj rundi sečemo ovaj... Moraš kreneš pripremu, sve, oljuštiš luk. Dobro, evo, krećemo odmah od pripreme, ručno ljuštimo ovo. Brate, ovo ne baci smeće. Inače, posle ovog klipa treba da idemo do grada, tako da... A da, ljudi, mi smo vam rekli šta je fora, ko prvi zaplače, jede ono što ostane, ono što mu je, do tog trenutka ostalo. Hoćemo da podelimo jedan luk ili ćemo... Ceo, brate. Ceo, a braćo, gotovi smo. Ja ne znam ni da sečem, ne znam ni da koristim. Koliko ovo. Te bra, ovo nije fair, brate, on je isekao odmah tu, razumiješ, ostavio još ovo sa strane. Ajde, ne lupaj gluposti, te bra. Reši. Idemo. Če da vidimo. Brate. Evo ga, počeo je da pizdi. Ne, ljudi, gledajte mu oči, gledajte mu oči. Gledajte njegove oči. On je već tu krenuo, ja još nisam krenuo, braćo, tako... Ja ne mogu doljušti, ovo da bi počeo da miriše, brate. Ja sam došao do tog dela, odakle počinje da miriše, skoro. Evo ga, brate, počeo je nos da radi. Ali, znate šta je fora, što će i ruke da nam smrde kad budemo ušli u neku radnju, ne daj Bože, rip. Tu je, ja sam ga omerisao. Ljudi moji, sad smo se pripremili i možemo da krenemo, da vidimo, sad ćete vidite kako će da plače, kao da ne kažem šta. Koliko delova ga sečemo, brate? Brate, sečemo prvo na sredinu, pa na pola, pa... Ajde. Sredina. Opa. Pola, brate, što je ovo sam? Pa sad, brate, uđeš ovako. Šta bre ovako, ja sam isekao ovako. Dobro, ne veze, sesti kako hoćeš. Jebote, što je ljuto. Šta je, brate? Čekaj, to je to. Ajmo dalje, idemo dalje. Braćo moja, izazivamo sve youtubere da odrade challenge. Seckaj ovako. Ovo seckaj ovako. Ovo danas nije jak kao na juče. Juče je bio mnogo jači lukac. Pogledaj me, pičko. Evo. Dobar si. Nije ništa, Zlabo je čist. Kao pretvaram oči nešto. Debra. Kako je počeo. Ali ne poče. Ali tu si. Debra, krenuo ti suze. Nisu još. Debra, nisu još krenule. Jesu. Debra, jedu. Nisu još krenule, brate. Jesu, brate. Ne se. Brate, već da mi ne curi ništa. Pa čekajte ljudi, jel curi ili ne curi? Ne se. Debra nije još krenulo. Bro, seci to. Alo, seci sitnije. Seci sitnije ovako ko ja, brate. I onda izlazi taj vazduh, brate. Brate, gotovo. Burazeru. Da vidim. Tu je. Smo, brate, tu smo. Ja mislim se da govorim da budemo rešeni. Da, braćo, ako... U slučaju da je nerešeno, niko ništa ne jede, brate. U slučaju da je nerešeno, jedan i drugi jedemo. Ne, što da jedem, ja sam svi se. Braćo, Debra, seci ovako, šta ti je te? Ovo, Debra, nikad nisam se seo. Dakle.
Znači, Tebra, ti ćeš uzržavaš kuću, brate. prsnulo mi u oko, ovo se ne računa. Ne laži. Znači, ovo pršće, pa A ne, prsnulo mi u krenule oko. ste suze, brate, krenule ste Prsnulo suze. mi u oko, brate, to se ne računa. Znači, namerno mi skočilo, brate, do oka. Ljudi, ovo mi je parče ostalo, ovo čun, znači ovo će bude za jedenje. Šta smo napravili? Kuća, ovde lomi grom, braćo moja. Koje kapi za nos, Borazeru, dođi da sečete luka. Ljudi, znači da vidimo, one su krenule suze jednu i drugu. Da. Ali ja nemam šta da pojedem, Tebra, ja sam sve luk vršio. Ajde, jedi. Jedi se, ajde, brate. Braćo, znači... Ja mogu da plaćem sad, jer sam završio svoj luk, brate. Brate, sve jedno mora malo da uzmuš, znači... Ajde, ne, pa idemo. Evo ljudi, ovako ćemo. Ne, sve, ali sve što ti je ostalo. Pa ostalo mi ovo, evo. Ovo mi je ostalo, brate. Serija, šta je ovo? To, brate, je Ivica, Ćošak. Evo, brate, gano si. Ćošak. Evo, on više plaće nego ja. Ne, Tebra, meni žao tebe, brate. Gledajte, njemu cure, njemu teku suze, meni ne. Ovo nije fair, razumiješ, ovo je protiv pravila, braćo. Tako da... Meni žao tebe, Tebra. Ja sam ovdje pobedio, generalno. Nisi pobedio, Tebra, ja sam isjecku luk, brate. Tebra, šta mogu ja da isečem sa cijel luki kao... Ali, čekaj, Tebra. Ajde, jedi. Sad isečem mi ovo parče što treba da jedem, evo. Ne, ovo je parče koji treba da jedeš. Evo, znači, braćo, to mi je ostalo, tako da... Ovako si treba, ovako sljedeći, a sljedeći rendaš sisu. Sljedeća runda rendamo, ljudi, tako vidjet ćemo kada će biti u drugoj rundi, u ovoj prvoj jaja, A ko je pobedio u ovoj rundi? Jao, kako to točno zvuči. Au, nos. To ti, brate, koji kapi za nos, brate, samo luk jedi, brate. Deco, jedite luk i bit ćete zdravi, brate. Evo, moraš i ovo. I to je tvoje. Viš kako kod mene sve sitno, brate, ko u kuhinji, brate. Ja bez soli. Samo očekivao će zaplakati, brate, ono. Prvi si zaplakao, brate. Zaplakao nekad u životu, brate. Ovako kao sad, brate. Kao sad nisam. To ti kaže, brate, luk je čista emocija, brate. Evo, momci, pogledajte kako profesionalac secka luk, koji je nekada seckao luk. A pogledajte kako vepar secka. Pogledajte ove deliće, molim vas. Pogledajte ovo. Ovo je stvarno strašno. Stvarno strašno, znači da vam se život skrati. Vidjeli smo kako seckaš, brate, luk. Nadam se da će ova čuvena sprava koju izmislio, ne znam ni ko, ne znam kako zove. Albert von Haraja. Moguće. Mislim da će ti ovo malo bolje pomoći jer imaš više vrsti ovih Da. zezancija. Da kažem za rendanje. Znači, ljudi, druga runda se sastoji u tome što ćemo koristiti ovu rendisojku, kako smo nazvali. Ovog terminatora. Tako je. Ali pre toga mora prospemo ovo, brate. Da, pa prospi slobodno. Jer ovo je tvoj minuli rad. Znači, ovo je samo... Brate, iskreno, isekao sam ga kao da sam radio u kuhinji 15 godina. Znači, braćo, sada uključujemo štopericu i merimo posle koliko sekundi će neko da zaplače. Znači, dobro, ali imaš tu čast da pripremiš luk, brate. Sad će da bude u komentari, neko nema da jede luka, a vi bacate luka. Ne, evo, luk ostaje ovde, kome treba luka, nek se javi, Zlaja donosi. Ja nosim kokoškama, inače moje kokoške su gladne, ljudi, tako da one će da se odvala dobro, verujte mi. Hoćeš da presečeš luk na 2 dela pa da rendaš po pola ili ćeš sad jednom da rendaš? Pa ne znam šta je bolje. Kako hoćeš? Ti znaš, on zna neke fore, 100%, ne? Ako hoćeš deliti na pola, brate. Neka, ja ću ovako, zato što kao podeliš ga na pola pa ti šiš. Znači, treba da držiš koliko? Minut? Ovo već počne. Ajde. 3, 4, sad. Ajde. I jabučanac, ti si pravi balkanac. Bravo. Ne moram minut ceo, nego samo da vidim posle koliko sekundi ću da krenem da plaćem. To, ako, brate, izrendaš ceo luk, brate, a da ne zaplačeš, ti si kao pobednik. Idemo! Suzu sustiže, brate. Nije još krenulo, svi. Ja si dobar, držiš se, brate, evo, samo ti gledam. Jabučanac. Pogledaj koja voda ide. Voda se cepi ovdje, ljudi. Voda... Ja donesem krpu, brate. Pa možeš da doneseš. Ali nemoj da varaš. Ne varam, brate, kako sam ja varao. Ja u životu nisam varao, braću. Znači, nikad nisam varao, čak ni devojku nisam varao, ne u ovim minima. Bravo. Realno, šta će nama štoperica, brate, ako ti gledaš koliko ćeš da... Pa Tebra, da vidimo. Znači, da li ćemo izdržati minut? Ovo ne može se renda zato što... Brate, prošao minut je. Pa naći se. Naći se, a koliko ti je ostalo luka? Evo još malo.
Ali ovo sad zajebano zbog prsti ljudi, tako da ono možda da isečete prste i onda je... Samo polako, nemojte da žurite nigde. Jabučanac, ajmo dalje. Boga mi, brate, suze, ispričaš. Do kraja sam već došao, razumiješ? Došli su do kraja? Da. Pa da pripremim drugi. Ne, sad si ti na redu od tebe, ja sam izdržao. Šta si izdržao? Evo ga, u posljednji sekundi, gotovo! Ljudi, znači, nastavljamo sada. Sada je Nemanji red, znači sada on, njegov lukac ovdje treba da iseče, da vidimo da li će on u ovoj rundi da jede luk ili neće. Ne, bro, ali sigurno neće jesti ceo. Pa ne ceo, brate, neki delić, znači ono, kao ja što sam malo pre, znači. Ma ti si to odigrao taktički, brate. To je bra, pa znam ja šta valja, razumeš? Sunce ti žare. Čekaj, ajde kad budeš spreman da mu uključimo štopericu. A čekaj, brzina nije bitna, brate. Znači ja mogu u kojem hoćeš brzinu, brate. Čekaj. Može? Stani, idemo. 3, 4, sad. Idemo, da vidimo ljudi moji, znači ubrzo je maks, nemoj toliko brzo, brate, zabolit ćete ruke, pazi ruke, znači... Ali ja sam stigao do kraja već. Pa nije fora, brate, da ga izrenda za 20 sekundi. Evo, te bra, za tebe, gledaj kako je renda. Ovo, brate, pilići vole da jedu na šalu. Znači, ljudi, mnogo je ubrzo, znači... Kamera se pomeri. Bio sam brže od Bruce Willisa. Bruce Lee. Znači, stvarno je ubrzo, svaka mu čast, ono, bukvalno meni je došlo zaplačem. Ali, ono, nisam hteo. Znači, da vidimo... Pa nema suza, te bra. Ima, te bra. Desno oko, puno suza. Te bra, ali nemaš da pojedi. Te bra, jedeš malo to što je ostalo, aj stani. Što je ostalo? Šta je ostalo? Malo je ostalo, aj, moraš griz, brate, gledaj, ide ti suza, nije fora. Pa te bra, ide ti suza. Idemo bre, jedi to bre, jedi brate luka. Ljudi, znači lukac vam je zdrav, evo sad ću vam pokažem, znači uzmete ovako kad ste sami kod kuće, opa, isečete. Ovo vam je, znači... Dobro, što se naloži dok da luka, znači Treba da smrdim kao... A kao tvor, evo ti još malo, ajde. Neke, to su treba. Evo, gledaj kako si se gledaj, op. Evo, moraš. Dosta. Moraš, evo što pola, brate. Ajde po pola, brate. Ne, dosta od mene, ljudi, znači sam danas dosta pojao luka. Što najvažnije izgubio je? Nisam izgubio 1-1 zato što je on izgubio u drugoj rundi. Te bra, ovo sam te pustio, brate. Ma najjače si me pustio, znači 1-1 je braća moja. Ajde malo započemo. Tako da, Ajde započemo zajedno. Ajde za kraj da započemo. Ajde. Ali neće, više curi nos nego što plaćeš. Ljudi, znači, hvala puno. zapratite me svi na Instagramu, obavezno _Zlabo, i njega zapratite Manjane, opet tako da, braćo moja, 150 lajkova za ovaj klip, da nastavimo s ovakvim challenge-ima, znači, videli smo ovdje, znači nismo dobili pobednika, ukoliko želite da nastavimo, obavezno lajkujte ovaj klip, da bismo znali i onda ćemo da snimimo, znači, drugu rundu. Mogli bi drugu rundu, slažem se. Nešto, vidjet ćemo šta će biti u drugoj rundi, znači pišite predloge na Instagramu šta bude druga runda. Tako je, braćo moja, to je bilo to. Vidimo se u narednih klipova. Ćao!